Pa svetli. 3, 4, odbrojava. A? Svetli crveni odbrojava. Odbrojava ili na gore? Vadi, vuči sad malo. Sad polako, mora da daš sad vrh štapa, kad ona vuče na dole, ne vučeš ti. Čim prestane ona da vuče, ti vučeš. Ovo mora da je cepanka ba, da? Pa možda je samo mnogo jaka riba. No, 2 kila, a? Hop, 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 hop. Šta je ovo, Batimir, ja? Ne znam, ajde, brate, daj da... To je, umorio se. Dobro, pak. A? Sibas, sibas. Ne be. Mislim da je sibas. A mislim da je ova pokit. Možda je ovo? 100% je ovo, mnogo je bela. Daj da vuče da je duvati neka. Tuna be, tuna. Hm? Tuna. Ujebem ti, sestru. Tuna, tuna, tuna. Lele, bate, dobro parče, brate. Čekaj, čekaj, čekaj. Brate, daj nešto da ga... Maću, samo gde navuči na travu. Vatim nešto. Vatim što ne viću. Da, znači, znaš koliko jaka, brate, ne mogu da okrenem na vamo. Jeste be, jeste, pokit. Čekaj, pusti, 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 pusti. Nikako pravo, može gore da budu štap. Lada, puče mi štap, jebote bog, let. Jao, pičku, mate. Da, ode, ode u ovo, ne. Lele, to je blue runner, be, brate. Blue runner, blue runner. Blue runner, brate. Da će mi skida. Če ti cepi ruke, bro. Blurane, to je to. Ej, tamo, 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 tamo. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne! A šta?